uvek ističem da je veoma važno da slušamo svoje telo. Ako naučimo da slušamo svoje telo, savladali smo najvažniji zadatak treninga. Umerenost je veoma važna. Ako smo umereni, ispratit ćemo koje mišiće moramo dodatno da jačamo, na šta moramo da obratimo pažnju. Moramo da upoznamo svoje granice i prosto da u okviru svojih granica i treniramo i trčimo. Što se tiče zagrevanja, moramo da zagrevamo bukvalno celo telo, znači počevši od glave, vrata, ramena, ruku, struka, nogu. Posebno pažnju moramo da obratimo na kolena i na zglobove. Veoma važan savet trkačima je da pre trke uvek odrade i par minuta treninga, jer će trk uvek krenuti tempom bržim od nekog laganog trčanja i, znači, ako se pravilno zagreju, izbeći će naravno povrede na samom startu trke. Što se tiče istezanja, znači, ono je veoma važno nakon svakog treninga, ali veoma važno i nakon trke, jer smo ipak na trci trčali bržim tempom, opteretili više svoje telo, tako da nakon trke moramo pažljivo da odradimo istezanje, ali i da ne preteramo u samom istezanju, jer su na mišići veoma zagrejani i moramo da izbegnemo neke nagle pokrete da bi naravno sačuvali svoje telo od povrede. Moramo se pripremiti na krize koje će sigurno postojati na maratonskoj distanci. Iskreno, meni su najteži kilometri oko 22. 3., 32. i 36. Svaki od tih kilometara ima neku svoju priču. Oko 22. ste svesni da imate još polovinu trke i da jednostavno ima još dosta kilometara ispred vas. Na 32. ste svesni da je dosta već prošlo i da ste se možda umorili. A 36. i 7. kilometar ja mislim da su vrlo kritični za sve maratonce, jer se obično u okviru priprema trči oko 36-37 kilometara na treninzima dužine. I prosto niste sigurni da li će vaše telo da vas ispoštuje i da vam lepo dozvoli da završite samu trku ili će da vas izda. Moj savet je, naravno, da u glavi prođete kroz sve te diskutabilne trenutke i da budete svesni da ste se dovoljno fizički pripremili za tako jedan veliki izazov. I naravno, uz sebe uvek imajte mali med, kesicu magnezijuma da biste podigli svoju energiju i povratili snagu. Pozivam sve trkače i sve ljude dobre volje da nam se pridruže na 35. Beogradskom maratonu. Posvećeni ljudima, verni zdravlju i na Beogradskom maratonu.